Eto, ja sam baš zadovoljen. Baš smo lepo radili, jel da? Hajde sada, idi. Idi, čoveče. Vidi ga. A šta hoćeš, da se ljubimo malo? Može, stao, hoće da se ljubi, mali furundžija, vidi ga. Čika Marijane, ostala mi torba. Čika, jel? Čika Marijane, jel? Mama ti je čika, bre. Vidi ga, kakav je, mali. Granlinko. Mamicu ti ćelavu, bre! Ovo hitčina, bre! Super, majki, ne bih igrao po stolu ima džuska ovako, opa, opa, opa! Čika, moco, vi ste vadili iz mrtvih, kako? Jer može za mene jednom, molim vas, samo jednom, kako je šlo? Sama si mi dolazila. Sama si mi dolazila, al te nisam zvao. Drugome si odlazila, čim sam ti ga dao. Urazaj, maki, čale te opru, peva. Sama si mi dolazila, al te nisam zvao. Kod njega si odlazila, čim sam ti ga dao. Super, brate. Čika, moco. Čika, moco. Sama si mi do... Da, da ti pevam cijel dan istu pjesmu. Može, može. Beđi mi u pičku, da ti pevam cijel dan istu pjesmu. Mrš! Si čito, slušaj me, brate. Kaže, kad to viđe Todore Vezire, on izvadio zlata prstenje sa biserom i dragim kamenjem, razjasja se soba od kamenja, taka mu sučini djevojka, znači da je ljepše od bile vile, on je prstenova, dade 1000, šta radi, brate, ovo je čovjek, ovo je djevojca, ja ne znam. Predivno, predivno, nastavi. Ma daj bre, jebote to ono kao ono, ono sunce, pare, zlato, neću, neću, dijamante, suvo, zlato, brilijante. Nastavi, nastavi, odlično. Ma ti mene zajebavaš, brate. Čiko, da vas pitam, je li imate možda stalak za moju klavijaturu? Imam čero stalak za klavijaturu, ali za fetus od klavijature nemam. Ja se izvinjavam, Čiko, što nisam imala novca da kupim onu ogromnu šabansku klavijaturu. Primljeno izvinjenje, Čikino. Znači, ovo je Marijan Dević, Marijane, ovo je Beca, moja devojka. Vidim. Drago mi je. Ukija, gde fajt? Ajde, moram ovo brzo da snimim. Znaš, imam predavanje za sat i po na ženskim studijama. O mizoginiji. Ne, učiš kako da postane žena. Ne otežavaj mi, molim te, brate. Mare, odem ti ja danas na ovom autobusku, Beogradsku, znaš, reko, dodem malo u Dinirovce da vidim šta mi radi baba, nisam joj dugo. I odem, reko, ima karta za Dinirovce, kaže, imao 12 i 15, kaže, strela, prevoz. Kaže, u 2 sata lasta, a u 8, kaže, raketa. I oni budu da verujem, reko, ljudi mi je lovo aerodroma. Tako, nešto mi je, glas mi nešto bez veze danas, hrapa mi. Je, slušaj, odim ja gore, zvao me Ratko moj da mu pomogne gore s traktorom. Ja krene gore uzbrdu, puče sajla ko ova grana. Ode traktor, sve u pritke, sve u živu pogazi. Kaže, idaš o Ratko, pita ko je, ja ću ti, a ono ja u stvari. Ma ajde, molim te, ti mi o tome pričaš, ti koji si bio prva harmonika Arilja i koji si pratio sve te pevaljke. Ma ajde, molim te, pa zato je znam da prepozna kad neko njače. Pevaš kod je 6 ujutro, ti na 17 rakiji, a 2 te konobara drže za guzove. Ajde, molim. Pa eto, vidiš, a ja sam mator, ja kao ne znam ništa, mene vreme pregazilo. Ma ajde, molim. Ma ajde, molim te ti. Ma ajde, molim te, tata. Ajde, molim te ti da na rekreaciju, ajde. Ma ajde, molim te, tata, molim te. Ajde, molim te! Uroše! Ćao, ćao, kako ste, gospođo Silvana, dobro jutro. Ove, šta sam hteo da vam kažem, znači Fajta ne može da dođe, on je sa Valerijom, sa našim PR-om, ovo je neki sastanak imaju, tako da neće on doći. Ne treba da... mene Fajta, ja sam došla tebe da vidim. Mene? Da, dođi. Šedi tu, da se šetujemo ti i ja, dođi. Samo da vam kažem, ja imam ribu.
Bravo, neki sa srećom. Pa nije neki sa srećom, ovamo hoćete da se malo šetujemo, mislim, ja sve to kapiram, razumeš, mislim, ja sam lep, mlad, zgodan momak i sve to, tako dalje i tako dalje, ali jednostavno, mislim, niste moj tip, mislim, on. Nije sam došla tebe da muvam budalo. Ja sam došla da mi pomogneš ka brat bratu. Ma ne, kapiram ja sve to, ono, matura, riba, mlad momak, sve to normalno, razumeš, ono, ti vele posjednik, ja ono, zvezda, usponu, sve to ide, ali ovde nekako ne ide. Oli ti mene saslušat? Oću, brate, ali slaba vajte. Ja sam došla da se posavjetujem u vezi Marijana. Jo, ja sam se ustro od onog šetovanja i to, razumeš, mislim, taman sam teo da bude malo neprijetan, samo da sedne, molim se. Jel' tako? Znači, Beco, pezi, da se nisam setio, znači ti bi mi ladno ono otkinula glavu. Jel' tako? Mhm, 2 godine. Da. Meni se čini kao da smo 100 godina zajedno, a? Što sporo prolazi vreme. Sporo. Znači, Beco, ajde samo ti ono duni u sveću i zamisli želju. Ajde. E, nemoj da me maltretiraš tim sranjima, molila bih te. Dobro, srce moje, duše moje, evo ja ću, meni nije teško. Evo ovako, znači, Bože, brate, znači, ja bih voleo, znači, ono da Beca i ja da budemo, mislim, ono da se volimo, brate, do kraja života, majke mi moje. Hvala, brate. Njegov pogled možeš da pokriješ jedino ako mu staviš naočare za sunce. Da. Gledaj ovako, slušaj, napravit ćemo jednu simulaciju emisije. Razumete? Znači, Ukice, ovo radimo zbog tebe. Znači, duveš baš, ti igraš sebe, ti si to. Ja sam gost, a ti, Marijane, budi Anastasija. Eto. A što ja da budem Anastasija, majke ti? Marijane, pa ti si najbolji poznavalac ženske psihologije. Bio si sa milion žena. Ti ih poznaješ. Dobro, ajde, pravo ću. Tako, znači, idemo. Može. A ja sam Uroš, brate, ono. Ti si govedo, da. Tako da ostani tu i čuti. Dobro. Dobro večer, dragi prijatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Bez kompromisa. Ja sam Anastasija Jevrić. Surovost je neophodna, jer u realnosti kompromisa nema. Sada špica. Tam, tarip, tip, tam, tarip, tip, taratarip, taratarip. Šta ti je, bre, kreteno? Šta ti je, bre? Si rekao da treba da ga pripremimo za emisiju. Pa nema vremena za celu emisiju, bre. Šta je to? Ajde, ćuti. Za 3 sekunde se ovo završava i počinju reklame, pa onda smo mi. 3, 2, 1... Dobro večer, još jednom iz studija 5, emisija Bez kompromisa. Ja sam Anastasija Jevrić. Pored mene je gospodin Uroš Džemić, poznati kao U-Jail, inače hip-hoper, odnosno reper u velikoj perspektivi. Molim vas, našo. Naravno, njegov suparnik večeras je Znojko Prljević, propali metalac iz sela Svinjice, Kočoruge. Jedi govna, Marijane. Eto, vidite, nismo još ni u prvu minutu naše emisije, a već se dešava agresija. Čemu tolika ogorčenost, Znojko? Ma Znojko ti u gaćama, bre, znaš? Ne može ovako, nema smisla. Gubimo vreme, daj, menjamo sve. Ti ćeš biti profesor fakulteta, ja ću biti Anastasija. A ja? Ti si govedo, to smo već ustanovili. Aj. Pa govedo. Znači ovako, može? Da. Gospodine Uroše, da. Kako komentarišete taj koncept zelene grane? Kakva je to muzika? Pa, znate kako, brate, znači, zelena grana je ono meni do jaja. Uroše, bre, ovu probu pravimo zbog tebe baš da ne bi psuo, pa ne možeš odmah na početku emisije da psuješ, bre. Pa, brate, neka stave ono bip, razumeš, otko znam ja kada će to da... A kako će da ti stave bip, kako će oni da znaju gde da ti stave bip kada emisija ide uživo? O, da, evo ajde, sad. Ajde, polako, ajde. Znači, brate, znači, zelena grana je, znači, gledano generalno, znači, može se reći baš ono, znači, mislim... Dobro, bre, znači, ajde, zbaci to znači. Znači, reci mi kad sam, brate, rekao znači. Znači, veruj mi, brate, ja to ne provaljujem. Dobro, ajde, to ćemo kasnije ti da vežbamo na miru. Može? Okay. Elem, profesore, šta vi kažete na pesmu Buna na Dahije u interpretaciji mladog gosta? Prije svega želim da pozdravim široki auditorijum i želim samo da kažem sledeću stvar. Dakle, ovako, pesma Buna na Dahije u stvari mi trebalo da afirmiše narodnu epsku poeziju, međutim u interpretaciji ovog skovrčenog, ovde netalentovanog U-Jaila... Ko je bre netalentovan bre, alo bre, keva ti netalentovana smrade, jedan bre puši bre. Uroš, nema potrebe za takvim tonom, uopšte nema potrebe. Mo šta me briga, brate, da li ima potrebe ili nema potrebe bre. Dobro, Uroš, izbacit ću vas iz studija. Ozbiljno, brate, idi plači bre kod svoje keve, glupaču jedna žuta pizda ti materina bre. Ne bre, ej bre, ne može ovako bre, čekaj bre, stani, polako bre, ajde bre. Ja tebe ne mogu da prevaspitam bre, sad ti si seljak pa si seljak, nevaspitani.
Brate, ovo super, majke mi, narod se loži, bre, raste rejting, bre. Na šta se, bre, loži? Na ovo. Ti ne ideš u emisiju. Marijane, ti ideš u emisiju. Aj. Da ja budem zamena ovom ovde telenca, to jest ti lud, bre. Na, to je za mene ponižavanje.